Zašto ljudi komuniciraju? Otkud komuniciranje među ljude? Da li i druga bića komuniciraju? Baviti se pitanjem komunikacija znači baviti se čovekom. Razmena informacija, ideja i osjećanje je manifestovanje potrebe za razmenom, ali otkud to u čoveku? Razgovor nastaje iz nekog nedostatka u čoveku. Da bi ga ukinuo, potreban je drugi čovek koji se od njega razlikuje. Ako smo ja i ti posve isti, nama se ništa ne događa. Zato sve što nisam ja za mene ima osobito značenje jer se od mene razlikuje. Sve što u životu činimo u stvari su pokušaji da sebe dopunimo i popunimo, da postanemo celovite ličnosti. Ko nije kadar da razgovara, taj nije sposoban za razvoj. Odustati od razgovora sa drugim znači odustati od sebe. Jer kad dobro upoznate drugog, sebe ste proširili za još jedan život. Ma ko bio taj drugi, on je drugi mene samog, moja suprotnost i moja dopuna. Čovek se susreće sa drugim čovekom da bi u sebi i njemu probudio snage koje im pre toga susreta nisu bile dostupne i poznate. Jedan čovek, ako deluje na drugog čoveka, postaje deo njegove sudbine. Bez drugoga ne možemo razumeti sebe. Ovo su bile reči Đure Šušnjića. Ovo je sve tako konfuzno. Naši pokreti i izrazi lica mogu reći više od 1000 reči. Tebe kad neko gleda, tebi to imponuje, znaš kako? Imponuje ti, znaš kako ti imponuje. A ponekad je tišina glasnija od svih reči zajedno. I kako smo od tišine stigli do ovoga? Ponekad govorom možemo stvoriti snažnu vezu sa drugima, prenoseći emocije i stvarajući dublje razumevanje. Pa jesmo rekli da prijaviš kad naučiš neku novu reč. Ali komunikacija nije samo rečima. Neverbalna komunikacija, poput gestikulacije izraza lica i tela, takođe igra ključnu ulogu. Teorije o nastanku komunikacije nude uvid u to kako je ljudska sposobnost komunikacije evoluirala. Neke teorije sugerišu da je komunikacija nastala kao način preživljavanja, omogućavajući našim precima da lakše organizuju lov i dele resurse. Drugi pak predlažu da je komunikacija proizašla iz potrebe za društvenom povezanošću i razumevanjem drugih. Bez obzira na tačan početak, jedno je sigurno. Komunikacija je ključna za našu svakodnevnu interakciju i razumevanje sveta oko nas.